I ove godine, gospodine Filipoviću, sportski centar organizuje letnu školu sportova. Verujem da je veliko interesovanje, da se prijavio dovoljan broj klubova koji organizuju različite programe. Prvo da kažemo kako je zapravo. Pa jeste, kažem, povučeni iskustvom od one božićne zimske škole sporta. Uvek svake godine pokušavamo da decu animiramo i na letnjem raspustu. To smo učinili ove godine, završili taj administrativni deo i ove godine već imamo 19 klubova koji su se prijavili da sprovedu svoje programe u toku letnje sezone. Mi smo taj period ograničili na mesec juli i avgust, tako da će deca, eto kažem, imati mogućnost da 19 sportova proba, da se upozna sa njima i da, eto, u nekim periodima ovog letnjeg raspusta probaju više sportova i da na zabavan način provedu letnji raspust. Naravno, škole su otvorene i besplatne za sve koji su zainteresovani. Već sutra ćemo imati tačan raspored, pošto su se, eto kažem, klubovi zbog svojih obaveza nekako raspodelili u oba meseca. I već sutra ćete dobiti raspored tih škola i opet da pozovemo da decu po ugledu na zimsku školu što većem broju dođu na tim školama. S obzirom da je vreme leta, vreme godišnjih odmora, verovatno da u našem gradu borave mališani iz drugih gradova kod svojih prijatelja i rođaka. Da li i oni imaju pravo da se prijave i da učestvuju? Pa naravno, škola je besplatna za sve. Uvek smo ih imali i na zimskoj škole, imamo ih i na letnjoj škole. Kažem, već su u toku par škola, ne znam, škola karatea, škola vaterpola, škola plivanja, već su krenule sa radom, još neke školice. I tu ima dece koja su naravno ovde kod svojih baka, deka u vreme letnjih raspusta. Svi su dobrodošli, škola je besplatna za sve i izvolite u školu.